Učenici prvog razreda i preškolci imaju priliku da se kroz druženje sa volonterima Crvenog krsta i saobraćajnim policajcem informišu kako da budu bezbedni u saobraćaju. Sigurnost dece u saobraćaju je izuzetno važna jer je reč o posebno ranjivoj grupi, a roditeljska briga je veća kada deca postanu samostalni učesnici u saobraćaju. Ja sam naučio da ne žurimo mnogo i ako zakasnimo malo nije strašno jer ne trebamo da žurimo jer može da budu neke nezgode. Ne sme da se prelazi na crveno svetlo. Kada se vozimo kolima, da ne trebamo da vozimo 100 na sat, a na primjer treba 90, jer možemo da se sudarimo sa nekim. Ne može se trči na ulici kad crveno je seklo. Veoma je važno da deca u najranijem uzrastu usvoje saobraćajna pravila, a odgovornost odraslih je da sopstvenim primjerom pokažu najmlađima kako se treba ponašati u saobraćaju. Svake godine početkom novoškolskom godinom u razgovoru sa decom dolazimo sa nekim detaljima da bismo im preneli način ponašanja i kulture u saobraćaju sa ciljem smanjenja broja saobraćajnih nezgoda, odnosno da oni kao pešaci, učesnici u saobraćaju, svojim ponašanjem ne dovedu do tih nekih neželjenih situacija, gde kroz interaktivnu razgovor sa njima, sa nekim podacima i dolazimo do tih suštinskih stvari na koje bi oni trebali kao pešaci i najmlađi učesnici u saobraćaju da obrate pažnju. Crveni krst već skoro 40 godina organizuje akciju Zaštitimo decu u saobraćaju, gde sa decom radimo prvenstveno o tome kako treba pravilno da se ponašaju u saobraćaju, ali takođe ih i informišemo o aktivnostima Crvenog krsta koje on već godinama sprovodi. Danas u suštini najviše priča policajac, dok mi, predstavnici Crvenog krsta, pričamo o tome, o aktivnostima koje sprovodi, kao što je naravno nova najlepša akcija Zaštitimo decu u saobraćaju, Trka za srećne detinjstvo, različite sekcije prve pomoći i mnoge druge aktivnosti koje sprovodimo. Akcija je počela 11. septembra i trajeće do kraja narednog meseca. Predviđeno je više od 80 predavanja za oko 3000 učenika iz gradskih i seoskih škola. Ova akcija je doprinela da učenici steknu nova znanja i utvrde ono što znaju o ponašanju u saobraćaju. Ovo predavanje ostaje u jako lepom sećanju, dobijaju poklone na kreativan i način kroz prezentaciju i radionicu stiču znanja o ponašanju u saobraćaju. Na završnoj svečanosti biće dodeljeni pokloni autorima najboljih likovnih radova. Crveni krst je, zahvaljujući podršci kompanije Hedlmayer, obezbedio poklone za sve prvake i preškolce. Učenici prvog razreda polaskom u školu postaju članovi podmlatka Crvenog krsta, a ova organizacija je za sve mališane obezbedila edukativni materijal.